Da li znate možda koji je danas praznik i kako vi proslavljate? Ja sam došla ovde na Taru, na izlet, penzionar sam, a ne znam koji je praznik. Državnosti, ustavnosti, nemam pojma. Znaš šta, već sam ostavio, zaboravio sve. Niti ja znam koji je praznik, nemam pojma. 92. godine na današnji dan je usvojen ustav. A to da, to znam, to vreduje. Ali ne znam praznik koji je. Dan ustavnosti, ja ne znam, stvarno ne znam. A ne praznije, jer radno je. Da. Nemam vremena za praznovanje. Hvala. Dan državnosti. Pa nikako, ne priznajem taj praznik. Volio bi da se vrate na Titini praznici, 25. maj, štafeta i ono. Zašto da se vrate? Pa zato što sam mnogo bolje živeo. Svake godine na moru, trst išao, oblačio se. Sad nema ništa. Evo, prodajem imenike za 20 dinara. Znači, ne priznajete ove praznike? Vidite, pola radnji radi, pola ne radi. Što to znači? Pa ove firme na budžetu, one leže i primaju ono svoje, ovi rade privatno.